Htjele smo, ako ništa, bar da ostavimo neki podsjetnik na ono što se desilo pre mnogo godina. Učimo o tome i u školi, ali svakako nam je bilo mnogo zanimljivije da znamo više o našim nekada sugrađanima i mislim da će ovaj film pokazati ostalim sugrađanima koliko treba da poštuju naše pretke. Svaki način koji omogućava učenicima da, figurativno rečeno, izađu iz učionice i da prošlost doživljavaju na jedan kreativni i direktni način, to njima pruža mogućnosti da se lepše i bolje izrazi i da prosto uđu malo dublje u problematiku koja se vezuje za događaj iz prošlosti, tako da oni, verujem da su sa uživanjem sve ovo radili, a pritom su eto i imali dobru šansu da kroz tu svoju kreativnost obrade temu izuzetno dobro, da mnogo toga i saznaju